Može da mi pomoći. Mogu? Da. Jebem ti imaš 400. A da imam 4 prilike. Činju se da 600. Sjetam. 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 Ajde. Ajde. A ja ti imam pult čudni se. Se nema čudni. Mogu. Dacă tot sunt de carne, să spun. Să sunt mai drept. Când sunt neapărat pe token, spui, mă, mă, bine, ok. Ja to nisam. Kako je spot ugovor? Može, može, može. Sad znači se ne sviša samo. Joj, ješće, ješće. Sad ne znam kada sam. Vjerojatno možda tu. Može? Da nemaš kada. Manj kada. Tu je tako. Ja, tu je tako. Imam šest. Imam šest. Ok, vrni. Što god? Ne, prijavite. 1, 2, 3. Onak, 5. Napad. Sam tu si izdala prišak. 3 karta. Prizma. Hoću prišak. Aha, vidim, spell card. Zdaj sam te nemam pojma. 200. 200. 200. Samo je 800. Ok. Pa ne znam, vjerojatno neću da ga prodajem jer ima da prendam, ali tamo oko 20 eura. 20. Sve tam još jedno. Možeš. Svoj trn. Koliko karti je? 5. Možeš. Ma, mislim, možeš i. Ali... Čekao sam, znao sam da ima plaća, ja ovdje plaća nešto, znači svi ljudi kako je Nećemo to pustiti, nema šanse. Dobit će bolje. Imam 6000. Nemoj vas triborn jer bomo se posvatili. Nemoj vas triborn. Ni koliko moj. Zapravo možeš. Ne, stopu polju neko imam se da peć komata dobro. Možeš dobro. Nemaš koliko. Vidim celo vreme PH. 100%. Ma
Sve je dobro. E, sve, sad si riješio sve. Koliko hem da? Vi. Mora si igrati. Ovim? Igrati. Mi čini. Mio. Može. Jedan. A... Ne vidim, pogledaj si kako ste neki zamenimo na takve žalice. Sramo, okay. Hteli. Sam ja sam spor. Ja, sam spor. Možda se. Nema, te. Samo spor, ne, ja sam dobar, 3 euro sam ajde, pet obavno. Tega mislim da vam še gledam. Pete. Kaj ima dole? Ja sam bilo tu sve možno. Ja sam bojan. E, igraš ti da? Da, Simon. Može. Može? Ne igraš da? Da si može. A? Sad ja pokušam sinkrat. Tu sam bio. To mi je faz. Da. Ajde, formula uči je. Ja uči je. Sve to formula, ako se mogu tu ustati. 1900. Jedan 8 stavlja. 8 stavlja i 6 stavlja. Može. 1900. A, lapa. Evo je bombe. On go. Ovo je sve isto kako da je bilo sve. Da, može. Može? Onda to je... Sve ste kak si... Samo volim seta gdje igra. Daj ti božec mi stanu tam daš. Čao kako će se admin da ima znaje. Još. Kad samo sam ušao i putro. E, sutra imamo turnir u Varaždinu, dođeš? Evo tu. Kako ti handle? 6? Ne, veš kaj greš? Veš kaj flikneš u prej? To, priča bi puno ljeto nekuće da imaš u prej. Sam daš tega. Ma da ga je, ti možeš imati. Daš gore. Al, nije mi ga prosim. Ma ništa. Sreća, ne, ne sreća to isto. Ne, jednostavno. A no, kaj? Nije ti ni prvi i zadnji put da si zgubio. Ali ovak si bar topo. Dobio sam imitation, dobio sam playmate, dobio sam binder, dobio sam jebeno ustrelo. Dobio sam kut. Dobio sam kut. Dobio sam kut. Na samo njega ti aktiram MST na to dobro. Ajde, baš mi zene mi je, znam da ne. Čel. Jebe mu na njega. Da. Što? Au, kurac. Dobro. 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 Dobro.
Posluši. Četiri karte ruši. Dobro, dobro. Enemy. Nije, suprotno se ovaj jedan jedan, ako se zaigra velik prozor. Jedna jedna kada, sad smiješim. Svaga. Sad sam se zvrtala, mogao sam game imati. Ma bude. Sumorio. Kako ti ide? Super, on ima tour guide. Tour guide. Kako tri kartu imaš? Da, je Sagan sad. Sve mi je A četiri kartu ruci imaš? Imao si samo onda. Turgaj. Ako se slučaj? Turgaj samo. Ja, ne onda. Gotovo sam. On sam nesim da govorim. Aj, potom. Meni ide u ruke. Znači, vučem kartu. Ne, ne hoćeš. Jedna karta ruci. Jedna karta ruci. Napaka. Korpar. Mogu jedno odreći. Eto, ja znam ekipu, vem. Čekaj, sam uzmano na redu. Kako sam top back of tango, ej. Može. A, jes. Ej, pomencu. A jebem, no. Sodiš samo. Znači, može. Može. Ajde, long fire. Spor. Može kao pikat. Ok. Može. Može. Sinka. A neki sad ili miši ili simi ili tam. Probamo. Status. Ok, status. Može. Tengu. Jednu kartu ruci. Da, jednu kartu ruci. Aha, Tengo je tu, čekaj. Koliko sam sto blekala? Gdje sam učin? Ali ima mira. Nisam trebao staviti, mogu povući, nerema. Pa ni neću. Lance, da sam skočio. Koji sam skočio? Bolno, kurac. Jel da? Sama skočio. Veseli si ga ušao. Okej, ništa ne igra. Metal face. Tuc. 1300. Koliko imaš? 4-6. Niš ne ispješa, samo najbolje, no? 3-3000. Pizda. No, imaš koliko? Jedan top ruč ostane. Da. No. Ovčice mi igra, pa jebe mu koto još igra. Ušiš. Tri karte, a? Da. Ništa, ne vaša greve, ali... Imam neko zanje.
jedna to... Učice mi ima, joj, ja imao sam game. Kaj nisi smo o to? Pa mi nekro gardner. Koliko je što? 1-0. Ja sam za tango. Za tango sam za. Da, imam još 3. Imam game, jel? A sretan si, to nije dobro. Zaki si sretan, budi tužan jer imaš loše. Jedino net. Ko ti najviše zezva? Jedino net. Net. Ko ti najviše smeta? Ajde, čekaj samo. Njega, viš rešil bi stada s njim biti ono. I dengi isto, da ti ja s tom nekam kajusa i... Kaj, Bože, ti te vidim na živce. E, to su plemeti se dijele. Da, da. To su vrećice za koje za smeće. Ali blizu. Pa da, no, bele si. Dobro. Hoćeš priori? Ne, nećeš priori. Dobro, ti ću 300. Može? Imam... Sada... Da koristiš još jedan put na nogi. Ajde, najprej sam došao. Pa dobro, ali to je demit step. Da, da. No i onda ti... Nisam ništa to dekao. Vam Spirit Reaper je super. Ovak bi mi prknuo dva monstra. Nijaš kaj proći? Jednu. Oje. Pa moja, ja sam mislim da se sekao. Ovako prkne dva monstra. Ja sam pa drugo sam to je to. Pa što da malo za njega. Ti samo no, okej. Ajde, mogu sam game, je. Ovčice, jeba ovčice, ma mate. Ne, nisam tamo. Isus, pa to je meš čas. Čekaj, mogu još jedan put sebi? Ali taj je došao iz deka. Da, ali nema veze. Ima ga. Mora, novo sad ovo. Ima se, može se. Danas, zaki nisi napal, jebim u materi, ja ti glapiram da mi napadne. Tengu, treći, tiču, petsta. Sad pazi, dok mu gard pomoći.
Najjače. Kaj prije mogu gledati? 100%, paziti. 100%. Ono je potre Fabulous. Čekaj, koliko imam? 27. 100%. Može Darko? Može Darko? Može. To! Nije baš Darko, ali? A neke bolje. Šta će ti ribor? Šta će ti ribor? Sve bi bilo šta će. Šta kurac, manje kontrol. Znači, to je